Veliki šef je nedavno obelodanio da će reality elita nastaviti sa svojim emitovanjem i sledeće sezone. Projekat ružičaste televizije Naslednica zadruge neminovno je zbacio s trona svaki prethodni reality show program. U to ime Željko Mitrović je odlučio da se elita nastavi u svetlu novog starog projekta. Već se spekuliše ko bi mogao da bude učesnik od septembra. Izgleda da to znaju i sadašnji ukućani. Naime, tokom jednog razgovora koji su vodili danas Lepi Mića i Marko Đedović, su diskutovali baš o ovoj temi. Dok su neobavezno ćaskali, publici je zaparalo uši jedan deo njihovog dijaloga. Po njihovoj priči moguće kandidati za ulazak u eliti su upravo budući roditelji, Milica Veličković i Bora Terzić-Terza, zajedno sa bebom. Možda ih dete i spasi. Ko zna, možda ih spasi trojki i ostalih trica i budaleština. Možda im to znak Božji, kazao je Marko. Ja isto to mislim, rekao je Mića. Rekao sam ja juče Milici sve. Ona kuka, plače, ne zna kako će i šta će. Ja joj rekoh da se ne sikira ništa. Idemo sledeću sezonu, uživo porođaj, bolnica. Potpiše sporazum za snimanje. Ona mi kuka da joj ne snimaju ono dole. Ja joj rekoh da neće to pobogu, nego da će da se snimaju kao ono što muškarci snimaju u sali. Nadovezao se Đedović. Dobro si joj rekao, odgovorio mu je Pržulj. I lepo je ovde, tu joj je dete, živi bolje nego što bi na polju. Kad izađete, dete će već imati 6 meseci. Lepo zaradite i bebe mogu da uskaču. Rekao sam joj da ću predložiti ovu ideju, rekao je Marko.